Dok visok vodostaj velikih reka onemogućava svaki vid rekreativnog ribolova, na kanalima je u jeku trka u kojoj ribolovci, imuni na ledeni dah zime, pokušavaju da pored vode provedu svaki trenutak kako bi prestigli led koji preti da će već koliko preko noći prekriti površinu vode. Zahvaljujući upravo takvoj ribolovačkoj strasti junaka priče koja sledi, moguće je čari zimskog ribolova preneti i na male ekrane, čak i onda kada je po uvreženom shvatanju u jeku pecaroška mrtva sezona. Bacio sam na ribicu bez sajli za smuđa, a došla je štuka. Srećom mi je progutala, pa sam je izvadio. Kako ovih dana radi? Ima smuđa? I slabo ima, ali i što dođe, to je sitno. Došao sam malo na vodu, pošto meteorolozi obećaju ponovo neko pogoršanje, sad je malo zahladilo, bilo je toplije, eto sad već ima par metara leda, pa malo da se iskoristi belu ribu za animacije radi. Riba baš dobro uzima mamac, malo te neko leti, uglavnom je sitna bodorka deverika, ovo što je jako sitno to vraćam nazad i pravu deveriku. Isto, vraćamo nazad. Ako dođe zahlađenje, zalediće, pa neće moći, verovatno, pitanje da li će moći sa leda da se peca, ako da malo uživam koliko se može, da ima slobodnih dana i godišnjeg i tako. Eto, vidite i sami, uglavnom se peca na bolonje, zato što zbog to gleda, zbog izvlačenja ili eventualno bi možda moglo nekom osmicom, petljašem. Ali riba je uglavnom više je u sredini nego ispod obale. Na kojoj dubini? Pa dubina je uglavnom malo te ne, od dna, hoće da se podigne i na neki metar i po dubine. Sada smo negde na 1,80 m dubina pecamo. Uglavnom crvići, probali smo i kukuriš šećerac, uzima ga, ali je malo teže i malo duže treba čekati, tako da smo se opredelio za crviće. Uglavnom vidim sa tri crvića, jer ima tu i sitne ribe, jako sitne, pa onda dosađuje i što da se muči, da se ozleđuje, pa ovako malo ređe, ali je koliko toliko krupnije malo. Kada smo videli kako naš domaćin peca, teško je bilo odoleti da i mi ne uzmemo
pribor i pecamo. Doduše mi pecamo malo bliže, pošto pecamo nismo poneli pribor koji je potreban da bi bacali malo dalje, ali dovoljno i na 5 metara. Javlja se nama po koja riba. Pored drugih riba koje su ispod mere i tako dalje, vraćamo tremperku, da li je u meri ili nije, ali svaku jednu vraćam nazad, da ne kažem od kad sam pecaroš. Od malih nogu ne nosi nikad kući, jednostavno mi se ta riba valjda najviše dopada od naših riba u našim vodama, što kaže ovde u Bačkoj, Vojvodini. Uz šarana možda, koji isto ima tako tipične, specifične svoje boje. Tako da, bez obzira na veličinu tremperke, to se vraća nazad obavezno. Čak ne koristim ni kao mamac za štuku u jesen, ni za što, jednostavno je vraćam nazad. Predivna, jedna predivna riba. Poznata je stvar uopšte u ribarstvu da se riba koncentriše kad voda počne da zahlađuje, kad se spusti ispod 10°C, se koncentriše u veća jata. Sticajem okolnosti na ovom delu kanala, kažem na delu zato što ima tu jedan deo neki 800 metara u pitanju, da se uglavnom riba dosta često, malte ne svake zime, koncentriše, nekad više, nekad manje. Sad recimo posle prvog snega kad je bio, znači tamo u decembru mesecu, kad je smrzlo, sva riba je bila eto odavde dobri 500 metara. Međutim, videli kako smo mi, ovi koji se malo više razumemo, u vodu i gledali i videli, videli su i neki od lopova i našli smo, nismo ih uvatili, nego smo našli da su mesta gde su vađene mreže i jednostavno se riba preselila, eto, vidimo jedno 500 metara, kažem, u ovaj deo. Nažalost, ima i toga. Imamo tu jednu koncentraciju bele ribe, veliku, dosta daleko od ande. Ne bi ni znali za to, nego se pojavili kormorani, jedno 200 njih, svaki dan. A poznato je da kormoran neće u praznoj vodi da lovi, nego tamo gde ima. I ne bi se skupilo 150-200 komada na kanalu. Ovde su, sigurno su videli da ima i tu ribe, međutim selo je blizu i verovatno zbog toga nije toliko napadnuta voda. Evo, uhvaćena riba, sad udica je, možemo videti, uvek kažem, to je 18-ka, ima jedno 35 cm predveza, 0,12 najlon, imamo sitnu virblicu i malu suzu od 2,5 grama i tu je jedno bužir sitan mali zbog udaranja da ne bi udaralo u virblicu i osnovni najlon 0,18. Tu smo negde sad na dubini od 2 metra, sam plovak vidite kako je oblika, samo antena da viri, što manje da bude bučkanja. U suštini je to za zimu i da kažemo možda čak i težak pribor. Možda bi trebalo bi ići sa osnovnim nailonom 14 pa predvez od 0,10 pošto tu nema krupnije ribe. Sa plovkom od možda gram, gram i po, da se što manje bučka i tako dalje. Međutim, evo i ova trska i malo vetar, malo treba dalje zabacivati, onda sam ovaj led, sigurno bi se tanji najlon pokido, tako da ribe ima, kako ste videli, tako da nije problem i sa malo žešćim najlonima, u stvari žešćim debljim, bukvalno rečeno, i malo težim plovkom. Inače, sigurno bi bolje bilo
da je lakši, s tim što opet lakši ili vrlo lagani pribor da se koristi, onda ima sitne ribe koja bukvalno ne dozvoljava da padne dole na tu dubinu od 2 metra, nego vata u propadanju kao kaugler obično. A onda ima više mahanja nego pravog, da ne kažem pravo, koliko je to pravi ulov. Završili smo pecanje, izgleda su meteorolozi bili u pravu jer počinje da steže, pa se polako spremamo kući, malo smo prekratili dan, malo ćemo i opremu da menjamo. A u ovim zimskim danima ima još i drugog posla za pecaroše, one prave koji znaju da sebi malo pomognu i drugima. Malo smo pecali, malo izašli napolje, ali kažem, hladno je već počelo, tako da idemo kući. Svake godine nas 4 drugara iz udruženja ribolovaca Zrenjanin svake godine u ovo vreme, baš zimsko, izađemo napolje, tražimo ribu, ne damo da zaboravimo se ono kako smo leto slovili. Evo, pokušavamo i danas, malo duva vetar dosta i bilo je 2 nedelje malo hladno, pa nemamo baš puno uspeha, ali nadam se da ćemo još do kraja dana uspeti da pronađemo gde je riba i da ulovimo. Inače, ovde sad nalazim se na kanalu Brzava, to je atraktivno mesto i dosta ribolovaca i Zrenjanina i sa strane. Ovde rado lovi i puno ima ribe. Uvek stavim obužir ovde. Znaš, kada ga zabacuješ, onda od udarca, onda ti se iskrivi i oči došteti, i ovaj se raspadne, onda kad ima bužir, to mu je kao amortizer. Mrzne, mada su rekli da će biti manja temperatura, ali ne, hladno je. Ali dobro, mi smo izašli na vazduh, to je poenta. Neko ide na planine, mi na vode.
Riba se povukla malo dalje, tako da ne vredi. Morat ćemo da probamo da promenimo mesto, da odemo na neko drugo, da probamo, možda će biti bolje. Stvarno nam treba velika dubina, a mi nemamo taj zimovnik ovde, kao što neki imaju sreće, pa imaju tu do jedno 3, 4, 5 metara dubine, tu ima ribe. Ovde je sad plitko, a što se vidi, opala je voda, dosta opala, jedno pola metara i neće riba. Sada ćemo otići na stari Tamiš, da pokušamo tamo da ulovimo koju bodorku, deverigu, a možda i karaša. Vratili smo se na stari Tamiš, znači da probamo ovde gde je ovaj deo malo odleđen, jer to je jedino mesto gde sad može da se proba u ovom zimskom vremenu. I naš kolega koji je najnestrpljiviji i željan pecanje, prvi je išao na vodu da proba, tako da ćemo i mi da vidimo da li nešto radi pa da se pridružimo njemu. Ovde je zaista lep teren i ovo je jedino mesto gde zimi može da se peca riba. Ali voda je malo opala, tako da vidjet ćemo da li ćemo imati uspeha. Jovan Kožik, ja ravno 41 godinu se takmičimo i 41 godinu činimo ekipu Zrenjanina. Mislim, to već malo smo da preterali, mogli bi da prekinemo, ali još uvek nemamo nameru, pošto, da kažem, služi nas i zdravlje i još uvek nismo baš tako ni loši, pa možemo i da pecamo. Inače, ovako, gotovo svake godine mi imamo par manifestacija koje zajedno organizujemo, zajedno napravimo, dolaze sve, imamo puno prijatelja iz cele države, ranije iz SFRJ, pa sad i Srbija, i naročito ovo bliže okruženje, znači Vojvodina i tu uže Srbija, svi ljudi dolaze kod nas i love. Inače, ove godine smo imali naš kup, imali smo profi kup na kupu u Zrenjaninu, to je interesantno jako. Ulovilo nas je bilo 45 takmičara, za 3 sata ulovili smo 250 kg ribe, i to krupne. Evo, u sred zime, sa malo hrane i samo meredovom uspeli smo da uhvatimo malo jato tolstolobika, što je neverovatno, ali svi kažu da se on ne mresti, a evo dokaz da zaista on i u našim vodama može da se mresti i da se reprodukuje. Tamo svi tankederi, bodočici, ponekad veriga, bandačići, ali opet, uglavnom uvatili smo neke ribe, nismo bez ribe, a takmičimo preko 40 godina, 42 skoro, i kad smo počeli, taj keder je i bio glavna riba u ono vreme, posle toga je krenulo malo i drugčije, a sada, Boga mi, treba i štekovi i kavijovi, bolonjezi, to bez toga, više i ne smije ni da se hrani toliko, ako i god puno hrani, taj nema ni ribe, nešto kaže, riba ne jede toliko, niti ima tako puno ribe kao što je bilo ranije.
ipak smo uspeli da uhvatimo 10-15 kedera, znači nismo, ne vraćamo se kući bez ribe, ostavit ćemo ih za narednih dana kad budemo dolazili na maniće, a sad idemo na treće mesto gde ćemo sigurno uhvatiti ribu. Mi smo još jutro trebali ovde lepo da dođemo, pa da ne zebemo kako smo dobro lovili i mislim mogli smo ceo dan lepo ovde da provedemo i bilo bi nam zaista dobro, ali ipak mislim da je i tamo bilo lepo.